Ne znam, ali šta te to zanima? Kad gleda nema nigde sem u frižideru. Nisam znao da si tako zakršen. Ja govorim o onom drugarskom ledu, a ti zapravo. Kakav ti je to režim? Poslednje vreme nešto mnogo fantastično. Čemu je stvar? Ma hteo bi na svaki način bih hteo da onoj uobraženoj Gordani dokažem da sam ja dobar drug, ali nikako da probijem led. Slušaj, ja znam, tebe se ne probija, nego se topi. A to znači... Šta to znači? To znači polako, postepeno, malo po malo. Probao sam. Prvo sam je ukrao olovku i slomio je na pola. Posle sam je sakrio kapu. Posle sam je gurao dok smo izlazili iz škole. Posle sam je oteo torbu i zakačio je na drvo. I ništa. Ona sve to kao da ne razume. Onda ti ostaje još ono posljednje. Koje? Srce iz strijela. Ne, to nikako neću. Dosta sam joj delio čvrge, zvrčke i čupanje. Da sad još i da je ubijem. Ti si preuzeo. Strela u srce. A to je sigurno smrt. Zar nisi video nijednog kauboja kako gine od indijanske strele? I ti meni kažeš da sam zakržljav, a ne znaš da sem indijanske strele postoji još ona druga. Nacrtana strela iz